imate problema sa pacovima i Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kile komad, kozec, ima i zvinjeljeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovdje živjeti teško, jeste, na ovaj kraj, jer vidite kakve kuće su male, đubre, nehigijena, to stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam dobro, ja nisam nigdje radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki veliki drmr i tako dalje. Hvala mnogo.